djeco, život malog crva u voćnjaku je nešto što bi svaki crv mogao samo sanjati. Ali ja sam taj san živjela. Kruške koja je pala s drveta, napravila sam si kuću. A hajde da vas povedem u obilazak. Ovo je moja dnevna. Kao što vidite, imam dva velika prozora. To sam sama izradila od sitnih grančica trešnje, koje sam pokupila vani s trave. A tu je i moj kauč. Uf, najmekši je na svetu. Taman za skakanje. I naravno, moje najdraže mesto, jastučići di legnem i čitam knjige. Ajde sada sa mnom da vam pokažem moju najdražu i najudobniju sobicu za spavanje. I ovdje sam sve sama uredila, a pod je isti kao i u dnevnoj. To je sušena pletena trava. Joj, samo kad se setim, trebalo mi je dve zime da sve to popletem. Ali za danas dosta obilazaka. Vrijeme je da se spremim za svoj mekani krevet i da idem na spavanje. Laku noć, buve vas grizle celu noć. Pa pa! I tako, dok je mali crvić bio u svojim snovima, jedna mala srna je prišla kruški. Ne znajući da je to kućica od crvića, srna je zagrizla. A naš crvić je samo počeo vrištat od straha. I nastavio je vrištat sav u strahu. Crvićevo vrištanje je uplašilo srnu, pa je srna počela otresat kućicu. Iz kućice su počele ispadat sve crvićeve stvari, a skupa s time i crvić. Kako je ispao, tako je odma pobego što dalje. Hej, dobro je, nemoj vrištat, šta je bilo? Ne možeš tako vrištat u pola noći, šta se dešava, jesi u redu? Srna mi je pojela kuću. Skoro je pojela i mene skupa s mojom kućom. Ali uspjelo sam pobeć. Joj, molim te, pomozi. Pomozi mi, leptirko, molim te. E, ma dobro je, bitno da si ti dobro. Naći ćeš ti sebi novu kuću, nemoj se ništa briniti. Nego slušaj ti mene. Ajde ti sada lepo odmah kreni prema kornjačinoj trgovini. On ima kuća kakih god hoćeš. Naćiš ti sebi nešto lepo, nemoj se puno sekirati. Ajde, polako, kreni. Nakon veselog puta kroz šumu, naš crvić je stao ispred velike trgovine. S prozor su se mogle vidjeti sve kućice što se prodaju. To je bilo to. Naš crvić je bio spreman kupiti novu kuću da se odseli na more. Dobar dan! Dobar dan! Dobrodošli u našu najnoviju slatku trgovinu. Mi vam prodajemo najlepše i najslađe kuće u okolici. Molim vas za pomoć. Treba mi nova kuća. E, nažalost, moju je sinoć pojela srna. Naravno. Pa ću ja vama sve pokazat i naćete vi sebi novu savršenu kuću. Naša najprodavanija kuća je jabuka. Joj, jel imate nešto drugo? Zadnja kuća je bila kruška, a kruška i jabuka meni je to sve istog ukusa. Naravno da imamo. Ovo je iz kolekcije povrća. Zelena i mirisna brokula. Au, vidim, ali to je preveliko za mene. Onda uzmite luk. On je taman veličine za vas. Pa da plačem stalno. Uf, ne bi ja to. Šta još imate? Imamo novu hamburger kuću, ali za nju ćete morat sačekat par dana. Posebno se naručuje i dostava dugo traje. A ne bi hvala, meni treba odmah kuća. Dobro, imamo u ponudi i cvjetne katnice sa čak 6 soba i to u crvenoj i plavoj boji.
Hvala, ali to mi je nekako prikladnije za pčele, a ne za malog crva kao što sam ja. Ja bi nešto malo sočnije. Onda je limun kuća za tebe. Sočna, ukusna, ko sokić. Da, samo ne selim se ja sa šećerom, već sa nameštajem, ukiselit ću se. Nemojte mi prodavat limunadu, hoću pravu, veliku, sočnu kuću. A žao mi je, ostala nam je još samo lubenica. Lubenica? Pa to mi treba. Ma svaka vam čast, kupujem. Eto super, samo mi morate reći di treba dostaviti kuću. Na more, selim se na more. I tako je naš crvić otpuzao do svog novog doma. Ah, napokon, svi crvićevi snovi sada su ostvareni. Hej, samo da vam kažem, ovo je od sada moje najdraže mesto. I mislim da se odavde ne mrdam. A da vam kažem nešto, ovdje nema srna.